je teško što ne mogu da budem uz ekipu. Eto da sad, jedina dobra stvar je u svemu tome što će sada biti pauza, pa koliko toliko ću imati vremena da ovaj se oporavim. Prilike neke tri nedelje ću gips nositi i jedno tri nedelje bi trebalo da prođe taj neki oporavak, pa da opet krenem sa trenizima. Eto, zahvalio bih se svima na podršci, stvarno saigrači su već svi zvali sinoć. Jako mi znači to i ovaj, trudit ću se što pre da se vratim na teren. Sinoć su te prebacili da te snime, a jutro su ti stavili... Da, sinoć smo samo išli da vidimo, da ustanovimo dalje tačno to. I jeste, snimili smo, jutro sam stavljen gips, tako da eto, čekamo. Jel imaš bolove? Pa ima, ali nije ništa još strašno. To je baš metatarzalna kost dole ova sin. Da, metatarzalna kost. Pa, neugodna povreda, sam to sviče. To je kod košarkaša veoma često. Da. To se desilo bezazleno potpuno. Sam sam doskočio, nikakav ništa, ne, specijalno, jednostavno. Nikakav kontakt nije bio. Nikakav kontakt, ništa, sam od sebe. Večeras ćemo teško za tebe, bez tebe, ali ćemo igrati iza tebe. Pa dobro, ja verujem da će momci i verujem u njih. Stvarno, igram odlično, ne sumnjam uopšte da ćemo pobediti, stvarno. Biću ja uz njih, doću da...